Kad pomislimo na to da je rap u stvari rhythm and poetry, onda ćemo imati predstavnika i tog žanra, tako da kažemo, i izražavanja, i zvučnog, i ovog, da kažemo, misaonog. Peđa, DJ Ape, BG Funk je tu sa nama kao jedan od predstavnika Beogradske škole hip-hopa i to je na onako najzabavniji mogući način, rekla bih ovom trenutku. Peđa, kakav je srpski hip-hop sad, danas? Srpski hip-hop je poslednjih, pa recimo 10-ak i više godina vrhunski, na vrhunskom nivou. Stvarno, ima mnogo ljudi sa raznim stilovima, dešava se svašta. Sva sreća pa nije muzička industrija razvijena, tako da mogu se razvijaju slobodno. Nije sreća što nemaju para od toga, ali u principu ti stilovi, čim se razvijaju mimo tih izdavačkih kuća i toga, su mnogo opušteniji i mnogo autentičniji. Ono što ima zajedničko sa Peđom, to je vaša ljubav prema Dorćolu, to je vaš poseban pogled na Dorćol, kao još jedan Dorćolac ovde, sad će da nam ispriča neku priču, klasično Dorćolsku. Neću sparam, ali nadovezao bih se na ovo što je rekao Daniel, kako može da misliš šta god hoćeš, a tek kad radiš nešto to ima posledice i onda moraš da paziš na to. Ja pripadam čak ovoj školi koja brine o tome šta misli, bilo da je ta neka ulična priča kako se istripuješ, tako ti je, koja potiče i od najpoznatijeg makroa crnog Iceberg Slima koji je u zatvoru razvio tu svoju teoriju, ili da je ona hrišćanska kako su ti misli, takav ti je život, svejedno, koja god od te dve varijante, to je kod mene u mojim rimama prenešeno u to kako su ti rime, takav ti je život, jer stvarno mislim da pravi rap, u repu je inače od početka glavna ideja to da se pohvališ, da kaže da si najbolji, da si bolji od drugih, dakle ne ona politička, socijalna priča, nego ta lična priča da pokažeš da si najbolji, bilo po, ne znam, tehnici svoje, bilo po tome kako ćeš da isprozivaš drugog lika i to, bilo da si najveći gangster, da si najopasniji i to, a moj rap koji sam ja nazvao dobar rap je u principu priča gde se ja samo hvalim, gde ja samo pričam o sebi da sam savršen, da sam dobar, pošto je dobar apsolutan pojam, jer kad kažemo da je nešto najbolje, to je kao kad kažeš da je nešto najravnije, to je najbliže apsolutno ravnom od svega ponuđenog. A kad kažeš da je neko dobar, on je apsolutno dobar, znači najbolje je tek najbliže od svih ponuđenih, apsolutno dobro. I meni je cilj da ja pričam u svojim rimama to da sam ja dobar u bilo kom kontekstu, i da tako stvorim dobar život. Vidiš? Dobro, da. Ajmo da čujemo te rime. Čemu si najbolji? Da, čemu si stvarno najbolji. Gde izvini od svih što me još uvek ne znaju, gde je hvala što još nisam uveo pretplatu, a? Opušten, alo bre, nisam ja policija, ja sam Bog, kad je Bog bio cicija, a? DJ PKO. BG funkuj na ovaj beat, ako Boga znaš, ako Boga znaš, ako Boga znaš, Ante na bitu, ja. A čido vamo paparazzo, divajo mi okaco, maco, fotkaj me u banci, malo pre sam ga izbaco, a evo stiže opet nova, poliva ona, ja nisam ni od koga bolji, ja sam skroz dobar, i verujem od svakog i čak verujem svako, mene rodio je BG i dojio me funkom, i postao sam Bog koji ne paranoiše, koji ti najviše veruje kada baronišeš. A šta ću kad mi je sve lako, sa jakom žvakom, kad ceo newsfeed rešim vertikalnim lajkom, kad me znaš ko dobrog lika pa mi se ni ne dokazuješ, plus znaš da znam sa koje strane se podmazuješ, a ja jesam dobar i ne mogu da se popravim, ja sam skroz dobar i ne mogu da se pokvarim, ja sam skroz dobar i ne mogu da se požalim, ja sam bre dobar, normalno je da se pohvalim, imam mnogo stilova, Dorćol je raskisnica, ja sam tajlandska masaža, sa više završnica, samo lajkujem, šta bre da mrzim i volim, hrabar sam, nisam bežao, bio sam u školi, prvo jednom braća baru, kod nastavnici Stanke, ja znam kako je Tito sebi buđio sanke, znam i 500 dinar opstva, a lajkujem Turke jer sam navučen ko pasna, ćevape i na burek, na kadajf i tulumbe, na rakiju i na čoček, slobodu ne izboriš nego je kupiš na poček,
To su neke rime, ti se ne baviš time, ali voliš dobar rap, pa može refren da počne, a? Hoćeš da se družimo, budi Bog sa mnom, na keca da se skužimo, budi Bog sa mnom, ne moramo da se ljubimo, budi Bog sa mnom, hode svuda, al ne za mnom, budi Bog sa mnom, da uskladimo standard, budi Bog sa mnom, i regulišemo zagrade, budi Bog sa mnom, treba loma da se deli, pored toga što se množi, budi Bog sa mnom, na sebe se izloži, DJ Bike, yo! Hit it! Ja, stigo sam na vreme, šta je sa satom? Stigo sam na vreme, šta je sa kalendarom? Ja, stigo na mesto, doneo dobar rep, čemu dalje čekanje? Ajde, budi Bog sa mnom. Dakle, ovo proleće u znaku dobrog repa. To je debi album BG Funka uskoro. Peđa, ti, tvoj, najponosniji si na šta? Napisao da ću stići da imam 3 pesme, ali pošto nemam, onda ću da zamenim ovo, iskoristit ću Džokera, Kviska. Pa, eto, jedna strofa iz pesme koja će otvoriti moj album koji bi trebalo da izađe ove godine, Dobar rep, istoimena pesma koja se zove, znači, Dobar rep, Bogoslovija je podnaslov. Dobro, ajde. Recituj se. Čujemo? Da. Nije lako biti Bog, ali iskreno nije ni teško. To je prosto jedna stvarnost nas ljudi sa greškom. Nas koji kapiramo kakvi su ljudi i znamo da niko nikom ne može da sudi. Pravog Boga boli, da li ga bilo ko voli. Evo čovek, izvoli ako ti trebaju idoli. Ja sam taj koji jesam i osjećam ceo svet i hoću da pomognem kad mi je po volji. Kurčiti se mora, to je pravilo hardkora. Ja se kurčim time što sam apsolutno dobar. Bog je dobar i od dobrog nema bolje. Ja sam Bog, eto tako stvari stoje. Nema kukanja, ni hejta, ni loženja na sistem. Nema kukanja, ni hejta, ni loženja na ribe. Nema kukanja, ni hejta, ni loženja na ortake. Nema drame, samo dobar rep. Brate, ja sam cool i apsolutan. Ja se ne poredim, zašto da se borim kad sam rođeni pobednik? Hardcore je smeha, ne nadrkani pogledi. Opusti se slobodno, kod mene si na poštedi. Meni rep nije kad se izrimuju slogovi, nego kad te iscimam da budemo bogovi. Moj rep mi diže kurac kao kad mi se jebe. Ložim se na sebe, to ni ne mora da govorim jer to je rep, da. To je rep, to je dobar rep jer tako to volim, ja repujem o sebi, dakle, Bog postoji. Vidite, to je taj street spirit. U reprizi će to biti cenzurisano. Ne, pa dobro, ja sam za to da treba nekako... Ja sam pitao. Da, šta? Pitao sam na početku. Pa da. I ja sam za to da muzika ne treba da se cenzuriše nikako. Mislim, ništa od muzike. To je nekako prosto logična, normalna stvar. Sloboda izražavanja, naročito kod muzičara. I da ćemo slušati uskoro BG Funkov debi album. Dobar rep. Evo za kraj, hajte, momci, odsvirajte nešto još, otpjevajte. Mixtape-a Skubi, jednog baš poznatog beogradskog producenta. Njegov mixtape 4. po redu, pesma se zove Admin. Nekad si solo, a nekad si u grupi. Nekad pustiš muda, nekada iskupiš. Dan za danom dan postaje ti skuplji. Gram za gramom dan postaje ti skuplji. Tiš i žuti su ti rekli kako ulica šalje poziv. Kaže budi vojnik, ulični rat koji svaki drugi uzima civile. Sve što ostaje su keš i nekretnine. Gladan čovek ne može da pretera. Rat traje na polju, ne čovek je bezbedan. I tako svaki dan kao lepinja u Užicu. Al u Westernu niko ne puca u muziku. Pa idem u grad, znači idem u klub. Idem u život, znači idem u krug. Imam menadžera, nemam advokata. Imam sebe, ženu, bačka i ceo svemir funka. I imam cilj da moja žurka traje do trenutka kad će ceo sve da bude na njoj i da džuska. A ako traje dotle, zašto ne i posle? BG Funk je tu, do preko svako sutra. I svako pita BG Funkče, može admin, može sve čim završim to što radim. BG Funk u modi, pobeda u modi, svi na slobodi, Beograd na vodi, šta? I svako pita BG Funkče, može admin, može sve čim završim to što radim. BG Funk u modi, lep život u modi, lajkujem da repujem život koji mi godi. Yo, zdravo živo posjetim u šetnji kroz Belvin, duha sam nešto pa zablejim u Delti. Ispazarim novo koje je u knjižari Delfi, pa masažna
fotelja, pa opali mi selfie. Ko nije za sebe, kažu nije ni za druge. Kurvo, ja sam svoj bog, meni ne trebaju sluge. Ja stalno lajkujem, stalno BG funkujem i nekada ovako uzem seme da izbacujem. Lajkujem